Rešiš. 413. Stop. A, koristim? Stop. Zvezdane. 1172. Stop. Zveki. 10. Zveli. Veća. I 25. A bi mogu da izađeš malo, a? Par sati. Sat vremena, brate. Aj pola sata, aj 20 minuta. Aj molim te, ko brate, 20 minuta sad. Brate, idi drkaj u WC-u skroz i u redu da pevaš Makarenu, tamo imaš i ono... Eee, Makarena, aj, tuga. Neću nikom reći bi ortaci, šta je? Ribu privodi. Opa, da, ribu, ribi, ribi, ribi. Pa mala ova bre beba, ova sa faksa, bre, što sam uo prošle godine. I? Ma da, pa to ulazi, brate, ovam... Konačno pala. Pa da. Ajde, bravo! Ajde! Bravo, čime čestitam. Ajde, ajde, čestitam. Ajde, nisi toliko loš, ko što sam mislio. Ajde, bravo, super, baš mi je drago. Ajde. Što se radi sad, brate? Sad će doći, moraš ići. Gledam slagalicu, čoveče, Bože, ili ne vidiš? Retko glup, dečko, ovaj, ovim brojevima. Ima 6, 3, 1 i on prijavi 6 od 25, a treba 9. Bukvalno bi ga i šutirao iz ovog studija. Aj molim te, idi, evo te, sad će doći, sad bukvalno će za 5, 10, 15 minuta, sad smo se dogovorili da dolazi, stvarno, baš mi znači, baš bi mi značilo. Brate, Napolju je Armagedon, bukvalno Armagedon. Led, sneg, kiša, grad, sekire i čekići padaju. Znači, ja ne mogu, ja izađem, iako je jun, nema veze što jun. Kad je hladno, meni se zgvrče ovi prsti, jer ja sam, kao što vidiš po moje košulji, predodređen za ekvatorijalni pojas. Greh je što sam rođen ovde. Greh je što si mi cimer. Pa nemoj tako, pa nemoj tako. Pa ja sam pre dva meseca izašao, pa nisi ništa jebo. Si išao dole, jeo kifla ispred one bavarske, na bankini sam sedeo, vratio se, ti ništa nisi jebo. To mi je brat od tetke. Bio mi je brat od tetke u poseti i sam si otišao, nisam te ja uopšte terao. Pa sam sam otišao, sad ću ti iskreno reći, zato što mu noge smrde toliko da sam mislio da ću kataraktu dobiti. Jeste. Tako da, ti i tvoj brat od tetke s nogama. Aj, idi u bioskop. Dam ti pare za bioskop. Bioskop. Ajde, tamo je toplo. Može bioskop. Ajde bioskop. Ajde, idi, vidiš šta. Nešto, daju sigurno neki crtani, evo. Šta je ovo? Brate, valuta. Merimo Njegomir. Nadeš za Petrović. Pevač neki, ali uzmi i... Pa šta da radi 200 dina? Šta da radi 200 dina? 200 dina da idem u bioskop. 200 dina ješ u bioskop. Pa ti znaš šta je 200 dina danas za bioskop, to je ništa. Pa ti moraš da platiš bre pred premijeru, pa to je 200 dinara ti je bre sad za bioskop, to nekad bio budžet za film. Sad 200 dinara ne mogu ništa, da me otera onaj gađa kokicama tamo kad uđem. Pa doplata za premijeru, pa doplata za 3D naočare, pa ma, bukvalno će me isterati čim se upali ono isključite telefon, toliko mogu da iskoristim tih 200 dinara. Koliko da ti dam? Pa 2000 dana za bioskop. 2000 za bioskop, ja mislim. 2000 ćeš da snimaš film 2000 dinara pa, za bioskop. Pa, tako ima glumicu u kojoj. Evo je. Pa šta sad ja? Šta sad ja da? Jer sam rekao, niko na Facebooku da ide skočko, skočko, tref, tref kombinacija, uvek je drugačije od uživo. Meni je ovo preglupo. Bolje su mi asocijacije. Meni je preglupo, bolje su mi asocijacije. Ja volim samo ceđeno vrće, pa udari asocijacije. Čuti, gledaj, bre, ovo. Karo, karo. Svini. Prosti, izvinjavaš me.